I pozdrav svima u novi šaf. Tako da danas sam poručio ovo neki kao stres. Ne ovo ko je. Da je od Mbappé. Sad ćemo da ga otpakujemo zajedno i da vidimo šta je to. Ajmo da ga otpakujemo. Gdje se otpakujemo? Tu da vidimo kako temu. Toga? Pola. Au, da, od Mbappé. Ajmo da... I sad ćemo da ih probamo. Ove. Stanite malo. Evo kako izgleda. Ima šta ima još. Šta? Ovo je dres. Donji dres. Evo ga i donji. Pogledajte kako izgleda. Ajmo da vidimo šta ima još. Šta su ovi? Šta je ovo? Nijem pojma što vidjet ćemo. Šta je ovo? Onda da su štucene, tako da vidjet ćemo. Au, da, jesu! Pogledajte koliko je. Makar ću da ja nosim. Toliko. Inače sve ću da je obučem i kažem ću vam kako izgleda to sve. Evo ga još jedan štucni. I mislim šta je ovo? Koskobranice male! Yes! Ovo da sam poručio, brate, sam čekao jednu mjesec dana. Šta sam oj. Ovo? Eto ga. Evo su štucne, ne štucne, nego koskobrane. Pogledajte kako izgledaju. Da vidimo da li nam staje. Pa onda treba. Pa dobre su iskreno, ovdje ne. Dobre su iskreno. Sad ćemo sve da kombiniramo. Ovo treba ovdje da ide. Ovdje. Ove čorape idu ovdje. Ove čorape. Ono štucne ide ovdje. Pa gledajte kako izgleda. Sve sam šta sam poručio. Da idemo i da ga obučemo sve. Da obučemo. I kažem kako izgleda. Dobro, pogledajte. Ove su štucne. Ovo su koskobrane tu. Ovo je donji deo. Tako. I ovo je gornji deo. Ovako.